Pa ja sam porodicu Karić upoznala 90. godine. Ja sam u stvari prva generacija studenta BK univerziteta, baš sam na to ponosna. I ja sam recimo za slavu, Sveti Jovan saznala baš od porodice Karić, koja ima danas slava Sveti Jovana i meni je. I uopšte nisam znala da je to moja slava, na primjer. A oni su na fakultetu slavili svake godine, onako s nama studentima, znate ono, to stvarno nije uobičajeno, to nisam nigde od sad videla ovaj da se tako deli i ta neka intimna nota porodična sa studentima. I imam zaista ovaj, divne iskustva s porodicom Karić, išli smo i na te prakse u Moskvu i na Kipar, i to je na porodičan stvari, porodični duh je bio čak i tada na fakultetu. A mogu da zamislim kako i njima, u njihovoj porodici, kako je to jedna sloga i jedna zajednica koja je danas stvarno ugrožena. Na globalnom nivou, nažalost. Baš sada nešto, pripremajući se da nešto kažem, dala neko, kako, moje viđenje neko da danas ne treba decu objašnjavati neke najnormalnije stvari, oni su čisti, oni su nedavno došli iz tog izvora čistote, jel? Njima je to blisko. Više treba njih zaštititi od tog duha nekog svetskog, bezbožnog, koji njima objašnjava da je sve to nebitno, da je najvažnija stvar stvoriti nešto materijalno i da je to u stvari jedino bitno, a lako ćemo za provođenje vremena sa svojom porodicom, za povezivanje, za povezanost sa njima, a to je u stvari stup života. I recimo kao što Sveto pismo kaže, ja verujem da Gospod najbolje zna kako čovek treba da živi jer on ga je stvorio, da je, kaže, išlice najpre carstvo nebesko i sve ostalo će nam se dodati. A kako mi danas živimo? Mi se prvo tražimo to što će nam se dodati, idemo da to stvaramo, a carstvo nebesko, lako ćemo mi to. Šta je carstvo nebesko? Ja sam recimo počela primenjujem to u svom životu. Da uopšte ne jurim za materijalnim. Znači, Bog će mi dati koliko meni treba, i meni moje porodici, a najvažnije je da ja živim, jer tako se trudim u stvari da živim hrišćanski, jer to je moj lični izbor. I evo,